I pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje. Ček, moramo ovako krenuti, jel? Da se nalazimo u vertikalnom odnosu. I pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje. Ovo je moj prvi vlog na kanalu. Danas idemo u teretanu u 11 na večer. Nema nikoga, evo. Nema žive duše. Paj će me pojest. Ima mnogo pajkana, znate. Ima paj. Da me ne bi neka baba roga ili pajkan pojeo. Teretanica. Nema excuses. Samo rokanje. Mislim se navikao ovak snima, čudno mi je. Gledaj me. Pravi pajo. Ljudi me gledaju, boli me kurac. Ma jaba. Tako da GG buras. Došli smo do Skuca. S njim ćemo se odvesti do tamo. Pošto imam nekih pola sata do tamo, pa da ne idem baš pešice. To sam okrenuo podi pričam. Pa da ne idem baš pešice, znaš, bilo bi bolje onda da odemo ovak. Neće se baš derat, kasno je. Idemo od roka trening na najjače u istoriji fudbala. I to je to. Znači nema excuses. I pješice, i led, i kiša, i sunce, i piramide, i jesen, peritba grožđa. Uvijek moraš ići. Znači gledaj ovo buraz. Evo, nema nikog, ni žive duša nema, samo ja. Odem u teretanu, budem do 2 ujutro. Samo ja sam jedini tamo, nema nikog drugog. Idemo sad do teretanice, pa idemo se kasnije. Šu! Joj, poginut ću s ovoga, joj! S jednom rukom se vozim i jedem leba. Znači, baš mi je teško iskreno držati ovak kameru i vozit se. A mogo bi uspjeti. Jebim ti led, idem ja u kurac, a? A ne mene svako već neću nikad doći. Evo se malo čisto snimim da ne bi bilo lažeš kao HDZ-ovac. A evo me buraz. Mokro je jako, pada neka kišica. Još malo zimica. Vlogama sam Muđa copy-paste. I to će biti prava pričica, iskreno burazengi, a? Tako da vidimo se kasnije. Ne bi pao na glavu s ovoga jer će biti problema. Stigao sam na pola puta. Ide ovaj Skuc. Malo su ga upgradeali. Znaš kak ide buraz moj, koji spička. Hladno je ko kurac. Idemo ovim malo dužim putom, znaš kako kažu, da se ispričamo. Ide ovaj Skuc ko blesav buraz. Mislim da su ga ubrzali, malo su ga upgradeali. Znači idemo put ka teretani i mojim predivnim slatkim brkovima. Buraz, vani je iz hauze ima, šta je ovo buraz? Baš je hladno, znači ne znam, vani ima tipa -15. Šalim se, ne znam, baš je hladno. Jebote zimu, gotovo sam, šalim se. Idemo u teretanicu, malo ću snimiti tamo. Neću previše smarat tamo. Danas će biti malo vlogić ovo mi je prvi vlog ikada. I ne znam kako se drži kamera, mislim da se drži čak ona i zadnja kamera, ne ova prednja. Ali dobro, ja sam palio ovu koga jebe. Idemo u teretanicu, idemo mojke, a? Inače ako ste novi, ostavite like, ostavite subscribe, ne zaboravite se pretplatiti na brata. Ako vam se ovaj sadržaj sviđa, napišite u komentarima, šerajte, lajkajte, sve živo napravite. Tako da nastavimo par 2, 3, 4. Inače, živim u Njemačkoj već 6 godina. Trenutno sam u Ingolstadtu. Vidite da nije isto kao na Balkanu, vidite da sam u nekoj jezgri drugoj. Tako da idemo dry trening. Pa kad dođem doma, rokamo dalje. To jest, kad izađem van, rokamo dalje. Nemoj da te čuju, šuti.
što vidite, absolutely fucking nobody. Idemo dalje, trening smo završili i sad idemo na boks. Znači trening, boks i na kraju kratki kardio. Ne mogu mnogi izdržati, ali jebi ga, zato mnogi nisu jako. Šalim se. Inače ne treniram boks ili ništa, samo to je čisto više kao hobi. I krenuo sam nedavno s time, tako da nemam previše iskustva, ali eto, trudim se koliko znam i mogu. Tako da eto, jebi ga. Bilo sam po komentarima. Godine jedan na jedan. Ne znam, ja osobno mislim da kad dobije nekakav atlet, kako bi rekli Englezi, da bi ja bio vrhunski buraz moj, znači nema te discipline koliko ja imam. 3 jutro nakon posla, to jest do 3 jutro nakon posla, ovo non stop mi preskačem buraz, znači samo gas, rad. Baš sam next level. I vjerujem da će jednog dana biti jako uspješan, da će biti CEO on the top, znači kako kažem. Tako da vjerujem u Boga dragoga, ima dobrih stvari za mene. Siguran sam. Tako da mi pričajte, a ja ću raditi. Starkes Training. Jetzt gibt's noch mehr. Mit dem Mac-Programm für unsere Mitglieder. Sichere dir es Plus. Training mit Freunden am Wochenende. Plus. Jetzt die App downloaden los. Jetzt Gewicht, siehst stark aus, Nick. Oder Redman von Unterkühlungsschnitt. Sie werden uns helfen, Nick zu finden. Weihnachtsmann. Sie können ihn gerne vorne stehen. Come on, Jake Paul. You wanna make this happen? You wanna make this happen? Let's do it, bro. Samo dajem maksimum. Rokam trening, sat i po dva, jer uvijek radim više nego što je potrebno. Onda radim još boks, onda radim još trčanje. Još ću doma. No guys, it's not so easy, but
Inače, ako mislite da imam potencijala, ako možda gleda neko s više iskustva, šta mislite? S obzirom da nikad nisam trenirao boks, nikakve borilačke sportove, znači ovo prvi put u životu. Znači sitno koliko sam započeo s ovim možda nekih 6 mjeseci, bi rekao otprilike, ali ni to nije nešto specijalno, čisto vreće, shadow boxing i tako, ali nisam ništa sada, ne znam, nija. Undisputed against undisputed, champion of the world and still undisputed from Croatia, Karlo Lužić. Kao Muhammed Ali. Mislim da bi to bilo to. What a good training, man. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Hvala mom Božaru Bogu. Za danas mislim da sam pošteno radio. Da sam jako trenirao. Jako dobro. It's what it is, guys. See you later. Entwick Plus aktivieren. Inače, baš sam se ubio. Das Plus für deine Treue. Hol dir das Plus für dich. Gotov sam s boksom. Obučem se, obrišem, idem doma pa se vidimo kad izađe van. Znači, gotovi smo, ne vidim se baš dobro. Se obučemo i idemo do Meka. Evo da ne bi bilo da lažem. 1:10 je. Ja idem doma. Nema nikog. Oficijalno we're out. Ne bi bilo da se laže i krade. Dream car uskoro. We're finally out, brothers and sisters. Napokon smo završili s treningom. Idemo do Meka. Evo vidite, Buraz, znaš kako je loše vrijeme. Znači, vrijeme je baš u kurcu. Baš pričam danas sa sestrom. Čim vidiš da je ovak magla, da je onak baš ono, ne znam, naprimjer mi idemo 3 popodne, pazi 3 popodne, prolazimo kroz grad, magla, ne vidiš ništa, znači, pogotovo kad ideš malo izvan grada gdje je selo, polja, ono, još se više spusti magla. Baš je ono, baš možeš osjetiti da ide zima. Mislim, ono je 11. mjesec, šta bi ti, da je dalje, da je 4 stupnjeva, pa ne ide to tako. Šalim se, nemojte zamjeriti. Nisam neki profić u ovom, trudim se, sam da premjestim na rame ovo. Da ne bi bilo problematično za Afrika. Idemo doma. Ima nekih 25 minuta do doma, ja mislim, otprilike 25 minuta nekih imamo. Do doma, pješice, lagano ćemo pjehe. Tamo rokamo vlogić. Pa eto, znaš kako to već ide, joj, ne Staško mali. Ovoga, baš sam se, šta sam what the fuck? Krenuo sam pričati o treningu, baš je dobar trening bio, iskreno, trening je ubio Buraz, iskreno, baš dobar trening. Baš sam se ono pošteno razvalio, još boks na kraju to me ubilo. Mislio sam ići trčat, ali to inače radim kad imam auto, inače bacim kardio neki lagani na kraju, pošto trenutno nemam pajkana, nemam auto, onda se može jebat. Pošto nemam auto, onda idem pješica, a pješica imam sigurno nekih 25 minuta do doma, možda i pol sata. Nemam blage veze i to će mi biti eto kao neki kardio, rećemo. Tako da eto,
imam baš dosta do doma. Razmišljam da si uzmem opet onaj skuter, da si skratim muke, ali ajde, rekao, pošto sam mislio trčat, iskreno ne mogu držati ruku. Glavo, držim si ruku s rukom kak bi snimao. Joj, nema nikog, buraz, nema žive duše, nema, ja sam jedan jedini čovjek u ovom gradu, evo sad ću snimiti, nema apsolutno nikog. Evo jedan auto, buraz, sad je naišao ono jedan auto, ali stvarno nema nikog, buraz moj. Da vas opomenem još jednom, ako niste, bacite like i subscribe, stvarno bi mi puno značilo, baš se trudim, jebi ga malo skemam s ovim. Nemojte se ljuti, nemam iskustva, kak bi rekli. Ali eto, jebote koja mrakača, poješće me baba roga, joj, ala ruka me boli. Znaš da ne mogu držati ruku? Em sam vježbu ko konj, em sam bokso ko konj i sad buraz moj, evo me, u mraku. Jel mogu blicu palit nekad? Ništa ne znam. Joj, koja ludila mozga. A skonto sam da bi morao sa zadnjom. Mislim, navodno se snima ovako. Jebote, sad ništa ne vidim. Sad sam ko jazavac gledam ovo. Navodno se ovaki snima. Sam što apsolutno sad ništa ne vidim, buraz. Malo me, baš me jebe svjetlo. Čekaj da malo prođem, i malo veće svjetljenje pa da nastavimo dalje. Inače, buraz, stvarno nema nikog, znači baš je ono, ko da se u hororcu. Veli Halloween, ovo ono, šta će ti Halloween, ne ti Halloween, buraz, šalim se. Ja i to tako ne slavim. Ja vjerujem u Isusa, ne znam te gluposti. Ali ništa se, buraz, ne vidi, znači ovo je baš tužno. Zamisli, buraz moj, šta je ovo u cijelom Ingolštatu, ljudi vi pogasite sva svjetla, pa ono, evo, pički materne, htio sam preći preko, ali vidim da je uzaludno, jer nema ni tamo neke rasvjete predivne. Jebi ga, buraz moj, mrak, može se jebat. Kad je onak jaka bljeska, da se ide mi previše u oči, ne mogu se uopće tak snimat. Tako da ono, možda ima neki skuc. Kad bi našao skuca, joj, šta bi dobro bilo. Policija će me zaustaviti. Šalim se. Što sam htio reći? Htio sam reći to da sam vrlo siguran. I to sam govorio dosta samo sebi. To jest i drugima. Ali nisam ovako javno, drugima jesam. To ću reći, ali nisam javno, ono. Ne znam. Mislim, ima i na društvenim mrežama, ako odete storije prije 2-3 godine, 4-5. Baš sam uvjeren. Čekaj da malo svjetla ovdje, ne mrem ovak. Šta je ovo, gledajte, cucka, samo nema nikog. Ovdje je malo bolje, ali nothing special. Ja sam siguran, uvjeren sam, buraz, da će jednog dana biti baš jako uspješan. Baš ono, next. I to ne kao uspješan, kao, ha, bravo. Nego baš next level hit. Baš ono, level up. Gang. Pa eto, imat ću neku podsjetnicu, kao da ono, pogledam, evo te gledao, šta si napravio, jebem te. Što, inače ima neka curica, nek se javi, šalim se, buraz. To su bile fore prije 10 godina, to više ne, ja prijatelju, to možeš zaboraviti, istek rok trajanja. Ja ne znam, buraz, ali toliko je mračno. Čekaj, što je najbolje, pazi ovo, ja šetam na ovoj strani što nikako nema rasvjete. Evo, ima tamo rasvjete. Eno. Na jednom dijelu ima rasvjete, iz ovdje isto nema i ima samo ovo za cestu, kao za auto. Znači ima samo za cestu i ovo sa strane, razumiješ? A nas sa strane, ko šetamo, nas ko jebe. Ali doslovno. Ja mi slušaj, znači nemam pojma da se iskonako deramo, boli me kurac, realno nema nikog. Sad ćemo preći preko. Gledaj, prelazim preko, nema žive duše, možeš ovdje se skijati, igrat badminton. Tu preko ovog polja, s dvije strane ceste, koliko nikog nema. Ali nije mi hladno, iskreno vani je jako hladno, ne znam koliko je stupnjeva, moram pogledati. Baš je hladno, baš je zahladilo, ali valjda sam sad toliko ugrio da mi nije hladno. Ja po cesti šetam, pa kad nema nikog, boli me kurac. Gledaj, ja po sred ceste se šetam. Baba se po sred cesti se šeta, gledaj, pa nema nikog, pa boli me kurac. Ma jaba. Realno ću se šetati ovdje jer se bolje vidim. Pa ako neko nađe sam ću skloniti u stranu. Evo idu pajkani iza, ali vidite, moram se skloniti. No ne bi bilo problemata sa nas za Afrik. Sad idem opet u mrakaču. Buraz pokupića me čovjek. Mora, gledaj ovo. Ne vidim se i da još
Sad će ovdje malo svjetla više biti, ide biciklin, to je ovaj skuc. Ovdje je već prava priča, ovdje sve puno vidim, gledaj ove džangelice, gledaj. Čevabžnica nas, šalim se, to je nešto američko, nemam pojma, kao američki stil, ovo ono, evo desno tamo vamo. Tu je kuglana, ali ima za jesti pit navodno, šta već to je, tu rodi. Ajmo na parti sad unutra čuč. Šalim se, buraz, idem doma, ubijen sam ko konjina. Joj, gdje je evo busa da me poveze. Buraz, otmašće mi ruka, ne mogu više ovak snimat, znaš, baš me ruka sad boli. Džidžilicu, midžilicu. Iskreno, ja vjerujem da oni imaju onu džidžilicu, midžilicu kad ideš pa se snimaš. Jebi ga, to nemam trenutno. Sad, mislio sam ići nuda, jer mi je tu kraći put i bliže doma, ali ovdje vidite rasvjeta posuda, pa ću radio ovdje. Možda bolje ovak, ja mislim da se ovak snima, mislim da se ovak preblizu snima, baš sam skemao. Mislim da se ovak snima. Ne znam, kako zna u komentarima napišite. Mislim da se baš ovak snima. Idu auti, ali ja baš želim da me gledaju. Malo da, znaš ono, nekad se bojiš, ali ono kada auti idu, onda kao gledaš, skrivo sam neko, kao se sereš malo, a šta će ovaj mislit, šta te boli kurac, šta će mislit, realno boli te kurac, imaš jedan život, jednom se živi, za 5 minuta ćete svi tak zaboraviti. Proće ovaj buraz, sljedeći dan se probudit, kurac ćete se on sjeti, čovjek ima isto svojih 6 obaveza, tak da boli vas kurac, radite što god hoćete. Ali ako je dobro, ne, ako je loše, naravno. Joj, ruka mi otpada. Jebem ti šta je ovo. Ali pazi šta govorim. Ja govorim, oni imaju neki štap, dobro to pomogne, ali oni imaju kamermana koji ih snima, buraz. Kurac, oni drže ovak ruku koji ja, da im otpane 15 puta. Ovako ću se držati ruku, boli me briga. Ako Bog da, kad ću imat više predispozicija, više financijski ću biti moćan, jer i radim i svašta nešto. Moram si kupiti neki autić, jer buraz ja ovak ne mogu. Vozim od mame tako kada mogu, ali sad trenutno ni njeze nemam, pa može se jebat. Ide neki pajkan ne ide. Kad imaš svoje auto, to mislim da je najbolje. Imaš buraz svoje auto, kad hoćeš odeš, gdje hoćeš odeš. Šta god želiš, napraviš buraz, ili imaš svoje auto, razumiješ. A ovak se možeš jebat. Ovak je baš loša stvar. Jao, šta me ruka boli. Pošto ovdje dosta zgrada, ja sam sad uvjeren neko gledao do zgora, gledaj šta ovaj debil radi, buraz tu 2 ujutro ide i jede govna, doslovno, a boli me briga, jebe mi se. Ja sam svoju obavezu napravio, bio sam teretani, ubio sam se, pošteno sam trenirao, jao, ruka će mi otpast, joj bože, šta je ovo? Da nije ljubavi ne bi svita bilo. Inače glava sada ovdje, gleda skuc me gleda i čeka, ali mislim da je bilo glupo da ga uzmem. Mislim da je bolje ovako, da napravim više koraka. Treba malo i to, trebate paziti na to i da se više krećete, više koraka i više drndalica, svega više, razumiješ. Jer ako nije, onda će biti, znaš kak ja velim, problematosa na Zafrik. Inače, zapratite me svi na Instagramu ako niste, bit će ovdje Karlo Rozic 7, normalno, mora 7, jer ako nije 7, onda nisam ništa napravio. Jebote, gledaj neki novi frizerski otvoren, jer nisam to nikad vidio. Neki novi frizerski ovdje otvoren, ako je ovo frizerski, je ovo frizerski, je. Ovo je neki kao mali, obrtnički, početni. Jer nije nešto kao sređen, ali vidimo, da, piše novo otvoreno. Vidiš, mogo bi dat čraj dečku. Mogo bi dat traj dečku, a? Da, moram se šišat, buraz, znači ovo je haos. Znači, tom sad nisam pričao, a buraz, baš bi se morao šišat, jer ovo je haos. Nisam se šišao, znači, koliko se nisam šišao, iskreno, buraz. A i sad Karlo budi iskren jednom u životu, šalim se. Buraz, nisam se šišao, možda mjesec i po. Vama to ne zamislio, vi fejd ako zafali odmah piči. Pa ne može tako, prijatelju, šalim se. A ne sekiram se toliko, iskreno, ako sad baš toga, ako zafali fejda, joj, šta će biti, boli me kurac. Ne, nisam Rockefeller kako vele da se šišam svakih 5 dana, jebi ga, buraz moj, mislim ono,
Hod bi imao možda i bio, ali ne znam, smor mi je to da idem svaki 5-6 dana da šišam, ali eto. Never know, bro, until utere y. Joj, buraz, evo me skoro doma, znači umro sam, znači ovo je nerealno, ne znam koliko je. Mislim da ima sigurno pol sata buraz pijehe. Ima da gori nebo i zemlja, kak bi rekli. Autom sam ja tam za 3 do 5 minuta. To neko neš buši u 2 ujutro, me jebeš buraz. Ovdje radi inače cestu već, buraz, ne znam koliko. 3 puta su ovu cestu zatvorili u godinu dana, buraz. Ne znam, stalno neš rade, sad rade u asfalt. Evo. I zatvorena je kompletna ulica, više ne možeš proći. I napred u mojoj ulici se moramo okolavljati svaki put kad idemo, moraš u pičku maternu iš kak bi izašao. I non stop neš serao. Ali frišak je asfalt, da probam. Da probam. Ja jedem, a šalim se, nije. Mislim kao je, ali nije ono sad da je danas napravljen. Mislim da je napravljen prije 2 ili 3 dana. Tako nešto. Nadam se da će to maknuti uskoro, baš smaraju, a stalno nešto po cesti kopaju, gleda, baš su cestari. Cestari! Ja se bolji, prije sam se bojao kamere, gledaj me sad sam kao Mihajlo Madeć majstor žena. Evo ovdje je neka trafika za što puše one cigarete, okusa, 7 miliona, vejpova, 600.000 vrsti, uopće me interesira, ne pušim, tako da mi boli kurac. To je za ljudi koji se truju svjesno. Ala, na šta se bojim? Sad ću staviti kapuljaču kad sam došao doma. Trebao sam staviti kapuljaču, buraz, prehladit ću se ko konj. Mislim, obuko sam ja duplu duksu i imam onu potkošulju, ali malo mi je skem, buraz. Baš je skemara. Inače ovdje ima neki aparat i onda možeš kao kupiti Logan Paul, neke američke slatki. Buraz, neko se skuca, majke mi. Ček, sad ću baš pokazati. Ima neki aparat, onda možeš kupiti te neke gricke da se pičke materne, da ima šta ima. Evo vi šta ima. Ima ovo za cigarete čak. Kitakata, bubalo, fante, 16 vrsti, aloe vera, Sprite, Red Bull. Ne, čeg nema. Ma nemam ni centa, šta bi ja kupio. Šalim se. Mani nisam, ne pijem sokove, slabo pijem sokove, tako da vodica samo i to je to. Iskreno, ovo prava priča, možeš ići kroz ulicu, nema nikog, buraz. Onak ne idete smara iko, jer je zatvoreno sve. Opet me boli ruka, jao, majko mila. Baš smrdi baš je frišak asfalt. Išta, doma sam za nekih 3 minute. Gdje su neko skucao I onda stavljam air fryer, unutra ću se napraviti kao za jest. To uvijek radim. Dođem doma, ubacim, ne znam, piletinu s nekim sosom, neki kurac u air fryer. I do tada dok mi se to, ne znam, stavim timer na 12, 13, 14 minuta. I tamo dok mi se to peče, ja se operem. Znači to mi je otkriće godine, to mi je baš top što radim. Nije ono kao operem se, pa onda tek moram jest. Ja se operem, to je već pečeno. Onda tortiljice, lagane, malo paradajza, malo zelene, malo umaka napravim se, čak si umak napravim, ko pravi kebab doner jedeš. I bude baš ko kebab okus, jer ima to neko meso, neke začine, nemam pojma, baš prava priča. I da idemo se do tada. Joj, napokon, nemam još malo doma, buraz, ubio sam se, koji sam ja kralj. Ali malo sam skemu, nisam stavio kapuljaču, niš mogo bi se baš razboliti. Zajebavam se ja naš puno, stavio mi bilo. Ako bi je mogao David Goggins, goli boss, onda mogu ja. Mada je ladno, ali jepika. Ništa, evo sad ću doći doma pa se vidimo. We arrived, guys. We arrived. Čekaj, ću se vani ove, nek se luftaju. Me jaba. We officially arrived. Joj. To je ta mašinica koja se priča. Znači tu metneš što hoš i pečeš. Tako da ima sad po sebi staviti sve, peć. Hvala Bogu, stigao sam.
Nek mi se peče, ja se operem, pa se vidimo do tada. Ču! Mogu bi se inače neku muleticu, nešto. Što mislim da bi mi to stajalo? Mislim da je bila prava priča. Ništa, idem se sad napravit za jest. Pa... Inače, no što je jebeno, što nemam više ni pajkana. Ne znam da li bi si možda sendviče, ili krastavce. Šalim se, sendviče ili pajkana. Pitanje jeste zapravo. Nekad razmislim pa sad. Baš se gledamo da nećemo. Mislio sam da imam tortilje pa rekao da si napravim. To je to meso o tom sam pričao. Vidiš, ide kao kebab. Ali piletina. Ali nemam. Ništa da ćemo napravit ćemo sendviče. Gotov sam. Napokon. Znači, ne smijem se derat. Zato jer svi spavaju, kasno je jako. Moram završiti još. Odlučio sam za sendviče, zato jer sam skužio da nema puno proteina do kraja. Tako da moram biti tiho jer svi spavaju, da ne bi bilo problemčića. Danas sam unesao oko 115 grama proteina, tako da to je dosta puno, a cilj mi je 150. Tako da mislim da ću to je prelako, mislim da ću samim tostom unes ne znam koliko, 15 i da u salami ima 20. Ima sigurno sira, još nisam spomenuo, bit će i previše. Tako da idem napraviti sad mendve, pa ćemo nastaviti dalje, ne smijem se derat. Jer ako probudim nekog, bit će rufen policaja. Moram još malo podići, a? Ali ne bi sam da kad radim snedve, kad ga jebe. Ovako ću malo, ja. Da napravimo do kraja pajkana, pa će da vidimo. Da nije ljubavi ne bi svita bilo, bam. Povadio sam sve što sam htio. Sada je sve na okupu. Imamo šunku. Ona je 20 grama proteina, 3 grama masti, 115 kalorija, ima 200 grama, znači sam tu ima 40 grama proteina. I onda imamo sira i u njima ima nešto, tako da eto, ima neki 2-3 grama u jednom. Malo ovog suhog prženog luka, kurec već je. Naravno zeleno, list zeleno u svako, sendvič, kraja, dobra stara kraja, kečap, majoneza, sos, što neću šta pokazivati, i pola mortadele u svaki. Znači, kao prvo moram nadoknaditi kalorija, mislim da sam pojeo danas oko 1700, a jedem 2800, tako otprilike. Danas sam pojeo samo 1700 i još plus sam hodao i još plus sam radio boks, tako da moram pojesti više, moram pojesti bar 3200, nemam pojma, nekih 3200, malo više da nadoknadim, tako da, eto mi zašto s ovim sandvičima baš dosta još si pripomoć, tako da, let's do it. Znači nećemo staviti svu salamu, pošto sam već sam sad tu stavio 20 grama proteina, pa nećemo staviti svu, stavit ćemo sira, salame, stavit ćemo mozzarella, ona ima dosta kalorija, zato nije ona lagana mozzarella s manje feta nego sa više. Iskreno, meni se čini, kako sam krenuo, da to neće biti 150 grama proteina nego 200. Jer ova mozzarella ima samo 18, šunka ima nekih 25, jer sam stavio oko 120 grama. Evo, u svaku ćemo staviti polovicu. Još tost nisam računao, tost ima nekih 12. Znači 12, 20, 32, 8, 40, 50, znači imat će sandvič oko 55 grama proteina, što je top. Bro, this shit is gonna be awesome. Da, ovog sira isto dovoljno. Neka bude cheesy, nema squeezy. Znači ovo ima nekih 250 kalorija ta mozzarella. Tost ima 400, 650. Salama 100, 750. Znači imat ćemo nekih 900 kalorija otprilike u tom svemu. Od pr, il, i, k, e.
Ujka. Nazvao sam si kraj. Prava priča. Evo žena. Nisam inače ništa jeo. Od nekih pola 9. Ja sam prejel buruz moj. Znači to je sendviči baš zasitni. Su bogati, dobri, fini, zdravi. Da posporimo ovo za sobom dok se ovo ne napravi. Jer je sve spremno, tako da. Znači, trenutno sam na bulku, treba mi kila, jer sam isto oko 1,90 m, a imam, ne znam, trenutno imam oko 74 do 5 kila, ali napredujem, jer sam krenuo sa nekih 67, kad sam bio najniže, kad sam se valio oko 67, tako da sad sam, to je pretty good, I would say. Gleda kleko skoro. Cilj mi je nekih 85, otprilike oko 85 kila. To mi je kao željena kilaža. Dream kilaža 85 do 90 kila na moju visinu, mislim da je to buraz topčina, buraz ko sam je u kurcu, sutra se moram šišati fitno. Buraz, iskreno mislim da će baš biti dobri sendviči. Kad stavim ovog luka, krastavca, majoneze, kečapa. Još mi fan samo ona ljuta zoza gore. Ne znam kako se zove ono kinesko, to si isto moram kupiti. Čekam dok se ta mozzarella otopi malo, da to bude bolje, jer finije jednostavno, tako da. Sendviči su dan, tako da. Gledaj, ovo prava priča, iskreno gledaj ovo. Joj. Tako da idem to sad zmazat, pa se vidimo kasnije. Znači, gotov sam sa svime, jeo sam, sve sam živo napravio. Tek da bi, mislim, bilo u redu da odjavimo ovo i pozdrav ljudi muđa ovdje. I došli smo do kraja. Ljudi, ako vam se svidio ovaj video i ovaj tip videa, komentirajte šta mislite da bi morao Pajo napraviti. Bacite naravno like, share više niko ne radi. Ko to radi više od 2024. Nema više, sad je 2025. Bacite like i subscribe za još ovakvog kontenta. I stvarno sam umoran, baš sam izvan svega. Hvala vam za sve, još jednom od srca. Ljubi vas brat, ljubi brat prljav vrat. I kako ja kažem, baci like da ne bi bilo problemčića. Ču!